U četvrtak će u Staroj Pazovi biti organizovana humanitarna žurka na kojoj će se prikupljati sredstva za lečenje šestogodišnjeg Petra Prijevića iz Golubinaca, koji boluje od cerebralne paralize i epilepsije. Program počinje već u 13 časova u kafeu Exit, koji je organizator uz agenciju Gala Moment, a u večernjim satima će uslediti živa svirka. Počinje u 13 časova uz DJ Takija i DJ Takija i Kiboja i DJ Slave. To sve traje do 19 časova. Od 19 časova doći će nam čak 20 izvođača koji će nas zabavljati. Takođe, moram sve da ih pohvalim, svi su se odazvali humanitarno, niko nije teo da naplati, tako da to je jedan lep gest. Ostavljena je kutija. Tako da svako ko uđe može da ubaci koliko žele, naravno. I naravno, sav prihod od 13 časova do ponoći, piće koje se popije ide u humanitarne svrhe. Tako da, molim sugrađane da dođu, da ispoštuju, četvrtak 17. oktobar. Ko ne može da dođe, može da pošalje SMS poruku 1007 na 3030.